Ćao svima, dobrodošli nazad na moj kanal. Danas pričamo o mom neseseru. Šta se sve nalazi u njemu, koji su moji, da kažem, dnevni essentials proizvodi, essential proizvodi. I htjela sam da vam pokažem odmah i ovaj ovdje neseser. U pitanju je kao malo koferče za šminku. Ostavit ću vam link, dakle možete da ga poručite. Preslatki su, dobijete dva unutra. Unutra se dobije još jedan malo manji. Naravno, Sara ga je odmah ćapila i ona se igra sa njim. Tu pakuje svoje neke igračkice, svoju neku šminku. Naravno, dečiju. Tako da ne mogu vam njega pokazati jer je negde zatrpa među igračkama. Ali ja koristim ovaj veći i bukvalno konstantno je sa mnom. Gde god da krenem, ja njega nosim za svaki slučaj. Unutra se nalaze bukvalno svi proizvodi koji su meni, da kažem, neću da kažem neophodni, ajde, ali nešto bez stvarno čega ne mogu da se našminkam. I u pitanju su uglavnom drogerijski proizvodi jer njih koristim uglavnom na dnevnoj bazi. Tako da, hajde odmah da krenemo sa proizvodima. Primer koji se tu nalazi, nalaze se dva primera. U pitanju su Max Factor Facefinity All Day Primer. Pričala sam gomilu puta o ovom proizvodu, znate već sve o njemu. I za popunjavanje pora Garnier 5 Second Blur koji sam ponovo aktivirala, dugo mi je stajao u fioci, tako da. Zatim imamo dva pudera koja obožavam, u pitanju su, kao što je verovatno već znate, Oriflame The One Everlasting Foundation i Ansa Natural Beige. I imamo L'Oreal True Match Super Blendable Foundation i Ansa 3D 3W. Ova dva obično mešam trenutno, zato što mi je ova nijansa pretamna, ova presvetla, a i volim kako izgledaju ova dva pudera zajedno, tako da to je nešto što dosta često koristim i mislim da super isto funkcionišu zajedno. Što se korektora tiče, imam ih ovdje nekoliko, reći ću vam odmah i zašto koji koristim. Imamo, ovo je 17 Ideal Cover Liquid Concealer, njega koristim za neke bubuljičice, zato što je malo tamniji. Tako da mi on super odgovara za tako neke nepravilnosti. Ispod očiju zavisi koji prvi pronađem. Ovo je Maybelline New Instant Age Rewind. Ovaj obožavam, nijansa čini mi se Neutralizer, jeste. Zatim imamo Catrice Liquid Camouflage, nijansa 020 Light Beige i Maybelline Fit Me u nijansi 20 Sand Sable. Bilo koje od ova tri proizvoda da koristite, nećete pogrešiti, stvarno su fantastični, svi lepo pokrivaju, lepo se blendaju, dobro stoje na očima, tako da, ispod očiju, tako da mislim da to je nešto što ja obožavam da koristim. Najviše koristim Rimmel Stay Matte puder u kamenu, međutim njega sam upravo ovdje polomila, tako da više neće stajati ovdje u neseseru, a pored njega dosta koristim i sad ću vam pokazati, sad ja se izvinjam što da šuškam, ali jasno vam je se koristim i ova dva pudera u kamenu. Ovaj prvi je Maybelline Fit Me Nijansa 220. Sa njima obično setujem isto cijelo lice. Također i sa ovim, ovo je MAC Select Sheer Pressed Nijansa NC25. I njih mnogo volim zato što se isto i lepo se slikaju, lepo izgledaju na koži, nisu previše onako puderasti. Tako da mislim da bez ovoga ne mogu. Zatim prelazimo na bronzere. Bronzer izgubila sam moj onaj Belođi. I od tad ja ne znam šta da radim, kombinujem ovdje nešto, ali nije mi to toliko brzo i efektno kao što mi je sa tim puderom, sa tim bronzerom. Tako da koristim kao bronzer Essence Sun Club 02 Sunny, njega koristim kao bronzer. Za konture koristim NYX-ovo rumenilo u nijansi Taupe, ona izgleda ovako, sivkasto. I dopada mi se, baš ranije sam ga koristila dok je bio u starom pakovanju, ali sad sam ga ponovo aktivirala u ovom novom. I kao rumenilo koristim Essence Matte Touch Blush nijansa 30 Rose Me Up. Ovo rumenilo je definitivno zamenilo NYX-ovo Pinch Me. Ne znam, mnogo mi se, ili Pinched. Mnogo mi se više dopada ovo zato što je neutralnije, pogotovo sad kad krene malo sunce pa ćemo i da se sunčamo, mislim da će rozovim rumenilo biti malo previše, tako da prebiram ovako malo neutralniju nijansu. Zatim imamo highlighter. Highlighter koji, ono mi je go to što bi rekli, je Aurin Moonlight 220. Obožavam ovaj highlighter, on mi je isto ispao iz pakovanja, tako da ne mogu da vam otvorim, ali pričala sam njemu milion puta, pokazivala sam vam ga milion puta, tako da znate već da ga obožavam. Prelazimo na primere za kapke. Koristim najčešće She Style Zone, nema ovo nikakvu nijansu, zove se Eyeshadow Base.
Odlična je, opet pričala sam i ovom proizvodu, ovo su uglavnom sve moje, ono kažem, da kažem, favoriti na neki način, tako da sve ih već znate, ali ja to prosto da vidite šta je to nešto stvarno što često koristim i bez čega ne mogu. Znači, u pitanju je She Styles On primer za kapke i kad se šminkam na očima i kad ne šminkam oči, uglavnom njega koristim, zato što mi se korektor isto malo skuplja s vremena na vreme, tako da ne želim da se igram sa tim. Zatim imamo, hajde da pređemo ovde da sklonim ove krupnije stvari. Imamo četkice i Beauty Blender. Beauty Blender, ovo je nude, originalni Beauty Blender, obožavam ga, bez njega stvarno ne mogu i, ovo, ne znam, stvarno obožavam. Nema tu puno šta da se priča. Zatim je četkica za tečni pudar, ovo je Morphe M439, obožavam ili nju ili Sigmine 3D Kabuki, bilo šta od te dve četkice da dohvatim, koristim. Zatim imamo, ovo je blush neka, ne znam koja je, ali lako ćete je pronaći u asortimanu, jedna jedina ovog oblika. Nju koristim za setovanje, malo isto mogu sa njom i bronzer, umenilo i highlighter da odradim, tako da mislim da ovo je baš multipraktična. Multipraktična, pošto svašta. I također imam još jednu uglastu, to je kad hoću malo preciznije konture i bronzer, to mi je, za to koristim Makeup Factory, ovo ovako uglastu četkicu, odlična je, jako lepo blenda, tako da to su neke četkice koje koristim i više od toga zapravo ništa ni ne koristim. Kad smo već kod alata, imam takođe i ovo ogledalce sa sobom, za svaki slučaj, ovo je Beautiful iz Primarka, ima i jedno, ima dve strane, vada vas nisam oslepila usput, jedna zoomira, uveličava, druga je normalna, tako da sviđa mi se ovo Beautiful i uvek sa sobom nosim pincetu i makazice. To je nešto što, napravila sam grešku bila mnogo puta u životu, da nisam ponela sa sobom makazice i pincetu i od tada ih stalno nosim. Zatim prelazimo na obrve, uvek sa sobom imam Catrice Eyebrow Stylist, nijansa Don't Let Me Brown, obožavam ovu olovku, koristim je redovno, jako se sporo troši, jeftina je, savršeno. A onda koristim, kako bih fiksirala svoje obrve, Anastasin Clear Brow Gel, ovo je mini size, zato što mini size mi je sasvim dovoljan. I onda prelazimo na maskare. Maskaru jedinu trenutno imam ovu u ovom koferčetu, L'Oreal Volume Million Lashes Extra Black, zato što sam izgubila Lash Sensation, ali nemam pojma gde mi je, tako da ovo mi je trenutno ovde u neseseru. Takođe, još jedan gel za obrve koji sam sad uočila je Essence Make Me Brow, tamnija nijansa, obožavam ga, kad sam u brzini, u žurbi, samo njega počešljam kroz obrve i ništa više mi ni ne treba. Što se samih očiju tiče, obožavam ovu Colourpop senku Sequin i ona se jako lako nanosi prstima, nju uzmem samo prstom, nanesem preko celog kapka i to mi je bukvalno dovoljno, ako uopšte nju stavljam nekad. Uglavnom ništa ne stavim na oči, ali ako želim malo čisto nečega da dodam, dodat ću ovu senku. I na unutrašnji ugao volim da dodam ovu Oriflame Duan olovku. Ovo je Eyeshadow Stick nijansa Iced Sand. Jako lepa, onako svetlo, svetlo-zlatna šampanjac nijansa i nju stavim na unutrašnji ugao i možda malo ispod obrve. I to mi baš onako doda lep sjaj. Kad smo kod olovaka, također imam i crni krajon sa sobom, nikad ne znam da li će mi zatrebati u rutini. Ovo je Avon Super Shock, crni, obožavam ga. I ostale su nam na kraju još usne. Od usne imam najviše ovih proizvoda, jer nikad ne znam u kom sam raspoloženju. Tako da, ono što ću, ajde prvo ću vam napomenuti olovku, ovo je moja omiljena, Peekaboo Natural Neutral NYX. Obožavam, ovo je onako baš neka boja usana, nije ni pretemna, ni presvetla, mislim da je idealna za moje usne, tako da nju obožavam. A od ruževa ovde imam, najčešće koristim, kako sam se raspričala, bože, u nekom zaletu sve. Najčešće koristim Maybelline Color Sensational 140 Intense Pink, mislim da već svi znate ovaj ruž, obožavam ga, stvarno onako prirodna, lepa nijansa, nije previše roza, nije ni previše brownkast. Također tih malo neisušujućih toliko koristim i Too Faced Melted Chocolate, nijansa Chocolate Milkshake, obožavam one malo više onako na narandžasto nude. Onda imam dva Aurina tečna mat, Absolute Matte Velvet Fill, nijanse su
My Beloved 601 i 614 Emergency Call. Tako da ovo je više njude, ovo je više rozikasto, pa nekad ih mešam, nekad posebno, kako sam raspoložena već. I imam dva tamnija ruža, jedan je Colourpop Lippy Stix, nijansa Grunge, ovako izgleda, on je mat. Prelepa, prelepa nijansa, obožavam ga, on malo više vuče na bordu u odnosu na ovaj sledeći. Ovo je NYX-ov Lingerie, nijansa 05, znate već ovu brown nijansu, svaki put kad je koristim, svi poludite i svi mu uvijek pitate koja je nijansa i koji je ruž, tako da, to je uglavnom ovaj. I to je sve što se tiče mog koferčeta, nesesera. Imam tu nekoliko novih proizvoda koje sam dobila u posljednje vreme, tako da će se vjerojatno još neke od tih novih stvari pronaći u ovom mom koferčetu, ali ovo je za sada nešto što je konstantno sa mnom. Tako da i proizvodi prosto koji me nikada nisu razočarali i izneverili, tako da kad mi treba neka brzinska dnevna šminka, uvek se hvatam za koferče, pa onda udopunjujem sa nekim drugim proizvodima, tipa paleta neka senki, eyeliner i tako te stvačice. To bi bilo to za danas, nadam se da ste uživali, kao što sam već rekla, link za ovo koferče će biti u opisu videa, tako da obavezno pogledajte jer su jako, jako povoljni i stvarno mislim da vrede. Ako vam se svidio ovaj video, vi ga onda lajkujte, pretplatite se na moj kanal ukoliko već niste, ostavit ću vam ovdje kružić da možete da kliknete kao i obično i možete pogledati neki od mojih prethodnih videa ukoliko ih već niste pogledali. Hvala vam puno svima na gledanju, ljubim vas puno i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!